Pre nego što krenem sa ovim izlaganjem, hteo bih da pozdravim sve one normalne, nereligiozne ljude, bili vi ateisti ili verovali na neki svoj poseban način, zaista nebitno. Hvala vam što ne nabijate svoja verovanja, odnosno neverovanja, drugima na nos. Ali, nažalost, previše je onih koji upravo to rade. Oni obično polaze sa tog nekog logičkog, odnosno kvazi-logičkog stanovišta, kao da je njihovo razmišljanje jedino ispravno, a moje je iracionalno, nelogično i tako dalje. I kada oni dokazuju svoje stanovište, oni često vrte iste argumente i pretpostavljam kada te argumente pišu ili izgovaraju da se misle a sam mu ga rekao, ovo sigurno nije pre čuo. Tako da se ne bi bez veze ponavljao, rešio sam da snimim ovaj video u kome navodim nekoliko čestih argumenata protiv religije i odgovaram na njih. Pre svega, budući da sam u nekima od prethodnih klipova već odgovorio na neke od argumenata, savetujem vam i njih da pogledate. Na prvom mestu, budući da ateisti često tvrde da je nepostojanje Boga naučna činjenica, snimio sam video Nauka ne može da dokaže nepostojanje Boga, budući da je mnogo onih koji kritikuju pravoslavlje, onih koji tvrde da je pravoslavlje represivna vera, da je pravoslavlje neprijatelj ljudskih sloboda i tako dalje i tako dalje, snimio sam video Pravoslavlje i sloboda, budući da je previše onih koji direktno iz ovog ili onog razloga napadaju Srpsku pravoslavnu crkvu ili njeno sveštenstvo, snimio sam video Demonizacija crkve. Takođe, preporučio bih vam da pogledate playlistu Moj put do Hrista, u kojoj sam korak po korak naveo kako sam tačno došao do vere i argumente i saznanja koji su me do nje doveli. Jedino stanovište koje se može dokazati suvom logikom jeste agnosticizam, odnosno stanovište da mi ništa ne znamo i ne možemo da znamo. Ali i ovo stanovište ima svoje probleme. Ako vi polazite od toga da ništa ne znate, onda vaše razmišljanje ne može imati čvrst temelj. Ali da ne skrećemo sa teme. Problem je u tome što mnogi tvrdi i glasni ateisti tvrde da je njihovo stanovište jedino ispravno. Tvrde da Boga nema. A to stanovište jednostavno ne može da se dokaže. I zato ja njima uvek govorim, ako tvrdiš da Boga nema, onda dokaži da Boga nema. Na šta oni obično odgovaraju jednim argumentom koji se zove Hitchensova britva. A on glasi ovako: sve ono što se kaže bez dokaza može se i odbaciti bez dokaza. Ateisti to obično kažu nekako ovako: ti si taj koji tvrdi da Bog postoji, prema tome na tebi je da dokažeš da Bog postoji. I koliko god ovo zvučalo kao da ima smisla, i nije baš tako. Objasnit ću zašto. Svaka tvrdnja koju vi izgovorite mora da se posmatra u kontekstu kulture, odnosno grupacije kojoj pripadate. Tako da kada vi u Srbiji nešto ovog tipa izjavite javno ili kažete nekoj osobi koju ne poznajete, to mora obavezno da se posmatra u kontekstu srpske kulture. Pazite sada ovako. Srpska kultura je vekovima postojala sa čvrstom verom u Boga. Srbi vekovima nisu dovodili u pitanje to da li Bog postoji ili ne postoji. Oni su čvrsto u njega verovali. I ta vera je ono što je pomoglo Srbima da sačuvaju svoju kulturu vekovima i vekovima uprkos svim nedaćama koje su doživeli. Vera u Boga je ono što je činilo da Srbi budu spremni da se odreknu ako treba i svog života za svoj identitet i za svoje uverenja. A onda je došlo doba takozvanog prosvetiteljstva i onda su došli neki ateisti i krenuli da tvrde kako Boga nema.
bez dokaza. Prema tome, ateisti su ti koji su tvrdili nešto bez dokaza, a hrišćani su samo verovali. Prema tome, na ateistima je da dokazuju, a ne na nama. Drugi problem sa ovim argumentom je to što naša vera nije tvrdnja, nego kao što sama reč kaže, vera. Znači, ona ne dolazi obavezno odavde, nego odavde. Prema tome, tu nema šta da se dokazuje. Jedino što mi možemo da dokazujemo jeste da je dobro verovati u Boga. A da li Bog postoji ili ne, to je nedokaziva stvar. Niti mi možemo da dokažemo da on postoji, niti ateisti mogu da dokažu da ne postoji. Sledeći argument zvuči nekako ovako. Kako znaš da je baš tvoja vera ispravna, a druge hiljade i hiljade vera na svetu nisu? Ili kako to ateisti samozadovoljno kažu, od svih bogova na svetu ja verujem u samo jednog manje nego ti. I vernici veoma pogrešno odgovaraju na ovaj argument. Njihov argument se vrlo često svodi na ideju o tome kako jeste jedna od tih mnogobrojnih religija na svetu je tačna, ali ako ti ne veruješ ni u jednu, onda sigurno nećeš otkriti istinu, a ako odabereš jednu, onda ima šanse. I vidite, ovaj argument je podjednako slab kao takozvana Pascalova opklada. Neće ubediti nikoga ko već ne veruje. Ne. Mnogo bolji odgovor na ovo pitanje je istina. A ta istina je, kao i uvek, ne znamo. Možda stvarno postoji jedna jedina ispravna vera i možda je ta jedna jedina ispravna vera upravo pravoslavlje. Možda. Možda u svakoj veri ima jedan komadić istine i nikome od nas nije dato da sam otkrije celu istinu, nego moramo to svi zajedno. Ne znam. Možda je svaka religija poseban put koji vodi do Boga. Ne znamo. Ali jednu stvar znamo. Znamo da smo imali religiju koja je preživela vekove. I kroz tu religiju da su prosleđene sve mudrosti koje je naš narod skupio u toku tih vekova. I prema tome, ako mi izgubimo tu religiju, naš narod je izgubio kompas i samim tim svaki pojedinac je prepušten stranim uticajima, koji možda nemaju loše namere, ali gotovo je sigurno da nas neće odvesti tamo gde naša duša želi da budemo. A duša jednog Srbina nije ista kao duša jednog Nemca, a pogotovo kao jednog Nepalca ili bilo kog drugog daleko istočnog naroda. Prema tome, treba da se držimo svoje vere, a ovakvim pitanjima ne treba da se zanimamo. Argument sebičnosti vere zvuči nekako ovako. Ako ti moraš da veruješ u Boga da bi bio dobar čovek, onda ti nisi dobar čovek. Ovo pokazuje elementarno nepoznavanje ne samo koncepta Boga, nego i ljudske prirode, pa na kraju krajeva i koncepta dobra. Zašto? Kao prvo, koncept dobra, ako Boga nema, jeste potpuno subjektivan. Prema tome, spartanska ideja o tome šta je dobro, a šta je zlo, jednako je validna kao hrišćanska ideja o tome šta je dobro, a šta je zlo. A šta su Spartanci verovali? Za Spartance je bilo normalno da se oni slabi, sakati i prestari ubijaju radi dobrobiti celog plemena. Ne samo celog plemena, oni su smatrali da je to milost prema njima, jer je ovaj život okrutan i oni će se mučiti na ovom svetu. Sa druge strane, hrišćani bi ovo smatrali neoprostivom okrutnošću. I vidite, ateisti koji su rođeni i vaspitani u hrišćanskoj kulturi ponosit će se svojom saosećajnošću i milošću,
A isti ti ljudi, da su odrasli u spartanskoj kulturi, smatrali bi ove osobine karakternim manama koje treba podhitno da se menjaju. Kao drugo, jedan od suštinskih aspekata ljudske prirode jeste činjenica da se ljudi konstantno menjaju, nikada ne stagniraju. Ako se ne menjamo na bolje, onda se obavezno menjamo na gore. Religija je tu da postavi pred nas put koji mi ako pratimo, konstantno ćemo se menjati na bolje. A ako prestanemo da ga pratimo, svoj razvoj ćemo da prepustimo slučajnosti. Kao treće, ono čime se vode ateisti koji koriste ovaj argument jeste ideja da svi vernici veruju samo da li iz straha od pakla ili iz želje za nagradom u raju, što nije istina. Vidite, onaj koji veruje iz straha od Boga jeste Božji rob. Onaj koji veruje iz želje za nagradom od Boga jeste Božji najamni radnik. Ali tu je i treća kategorija, a to su Božji sinovi. Oni koji veruju iz ljubavi. Na taj način i ja sam postao vernik. Zato što sam vremenom shvatio da kad bismo svi verovali, ovaj svet bi bio mnogo lepše mesto. Zato što sam krenuo da verujem iz ljubavi ne samo prema sebi, ne samo prema drugim ljudima, nego i prema onome koji je ovaj svet stvorio. Kažu ljudi da je svrha religije kontrolisanje naroda, da bi se isti povinovao vladaru koji čini neviđena zverstva u ime Boga i da bi davao pare svojim gazdama. Hajde da zamislimo da Boga nema i da je religiju neka grupa ljudi zapravo smislila. Religija nam je svejedno veoma korisna, jer njena svrha nije kontrola nad ljudima, njena svrha nije da bi neki tamo vladar ubijao u ime Boga i njena svrha nije da bi neki tamo sveštenik drpao pare iz crkvene kase. Ne. Njena svrha jeste objedinjujući moral za veliku grupu ljudi. Moral koji ne može da se menja, moral koji se čuva i ostaje vekovima. I tu svrhu je religija veoma dobro ispunila. Jer vidite, pre nego što je postojala religija ovog tipa, vi mislite da nije bilo ratova? Naravno da jeste. Samo što tada za ratove nije bio potreban izgovor. Tada je u rat mogao da vas odvede vaš car samo tako što bi rekao napadamo one tamo. Danas, međutim, zbog te religije koja postavlja određena pravila i određene moralne principe, vi morate da smislite izgovor zašto se u taj rat ide. A što se tiče ideje da je religija samo šema za otimanje para vernicima, to sam već pomenuo u klipu demonizacija crkve, ali ponovit ću opet. Da li vi mislite da bi ti pokvareni sveštenici zbog kojih ste prestali da dajete novac crkvi, da li bi oni rekli, ok, sad ću da budem pošten, sad ću da nađem neki pošten posao da radim pored ovoga što radim za crkvu? Ne. Oni bi prosto našli način da izvuku pare sa nekog drugog mesta. Napravili bi dogovor sa nekim kao što je George Soros i rekli bi, u redu, ja ću da pričam i zagovaram i radim ono što mi ti kažeš da radim, a ti mi za uzvrat nadoknadi platu koju sam izgubio. Drugim rečima, crkva pripada onome koje plaća. Ako narod nije taj koji plaća crkvu, ta crkva će da nađe taj novac negde drugde i imaće drugog gazdu i narod će da zavodi na način na koji joj taj gazda naredi. Eto, to je to, braćo i sestre. Verovatno će biti ovoga još, tako da u jednom momentu možete očekivati i nastavak. Do tada, nadam se da će vam ovi argumenti poslužiti, ako ne zbog sebe i svog traženja istine, onda barem da ih upotrebite u nekoj raspravi.